za kojih ih programirate da one rade. I to je naš zadatak na informatici, da programiramo radnje koje će roboti da obave. Danas je naučni dan gde nastavnici informatike, matematike, fizike, hemije, biologije i istorije pripremaju sa učenicima razne eksperimente. Konkretno danas je na programu robotika, matematika je svuda oko nas, zatim eksperimenti iz biologije sa Coca-Colom, sve ono što učenicima može da bude interesantno i sve ono što se ne radi možda svakodnevno na časovima, već je interesantno iz iskustva, iz prakse njihove svakodnevne. Danas smo koristili robote koje smo dobili bitkom za znanje i ja sam sa učenicima 8. razreda pripremala to takmičenje i oni su danas prezentovali ostalim učenicima od 5. do 8. razreda sve ono što smo mi radili na pripremi za takmičenje iz programiranja. To se u sklopu proslave dana škole tako? Da, dan škole ćemo obeležiti priredbama 3 dana. Danas je naučni dan, sutra imamo sportski dan i u četvrtak imamo glavnu priredbu koja će biti u 12 časova. Ali on vidi samo čvrste vrešnice, neće uvek reagovati na sve isto.